Έλα, πρέπει. Evo, vede što lakše je. Od dana razga, ajde. Evo će biti kubo. Ne, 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 u nas, u nas. Bravo, kubo. Bravo, kubo. Bravo, kubo. Ušao mene bio ovdje u onoj strani. A vele, vele. Ovo će okrat. Išao koje bubu, sad kad skidam, daj, ba, neće. Čekaj, Rađel, ti voliš da pobjediš ti, ili zet? Ne, napustio sam godin dana mađe. Pa dobro, ne, ne, pošteno. Evo, sad bude i bukta pija i zeto. Dalje pušćen jednom zimus. Dobar je. Ja ga samo spremao za zeta. Samo jednom zimus pušćen. Mora i zeti jednom pobjedi. Oj, oj, oj. Dobra, dobra borba ova. Zeti, Dragan, vjero, nije došao. Rađa, kako ime volu? A onom je Zetovom. Godna razge u tako. Ja ti je bilo jedno svoj. Puna rao. Objesni, objesni. Nije objesni. Pobijajit ćemo, ne mora bukati. Dobro, dobro, bolje. Pa ti rađe da koraš Bukačem i mene pobjedi. Kakav ti je, da ima puta, je Bukačo, nema niko živo ni pronađe. Jebe mater, gošćemo i. On mora izgubiti ova vodna razge, od mene sobote. Vespije, rađe, vespije ga više kaj. Vespije se je rađe, vespije. Ne stoji za kamionu. Znači, vidiš da nisu bitne hodne ni kila, nego bitne, šta je, vuh, kvalite, vide. Nema, žile bodu. Evo, tu šta mi radio? Ja ga ubu. Kasno oštrio protiv Zeta, kako protiv mene je malo. To je še Mile! Nemoj da Mile prilazi je boj zbog. Razvali kamion. Neka kamiona Mila vama. Neko zove za uštri. To nema niko što ja imam Bukari. Oni rođ zajedno. A bro se skoro s didom i iskidao ga pravo. A rađe ošće s proga u Bukari. A vidite te dojde. Vidi me ovdje, ali je bote. Gdje je udar jak, zato ne skidao. Ot? Ajmo Buki! Dobar je zekanje, evo ti kako. Čega zekanje? Bogam Zeta, dobar! Dobra borba ova, šta ti je? Samo bojice, ja mogu za isti dan pobijeti. Je sramota to, ali. Ja sam ovo malo u Bukari iz Bosne. Pa jebote, kava, što ti modeš sa sovim? Ovo je parik sovim. Čekaj, udaj se. Alo, udaj moj, digu rampu. Pa diže rampu. Digu, ja. Treba si na to, tu unutra. Evo ti, puste ga da ga... Hvala, dobaš migavce po Bukaču. Pust ga poslije ga Bukaču. Traje ga, pusti još jedan. Ljude, vi ste... Na njega trpili ti, boji se ga. Pa neće, šta kaže Mile, miren je ko bubica. Isjeće ovoga volova. Ja poće vanje. Isjeće ovaj mali. Ovaj ti da vanje, ovaj da čuje. Ovaj opet. Ko je rekao da rađe nema budača, mlade? Vide, vide, vide. Kako teže ga obara, svi ošta rog radi. Ovo je još intro rog zepljena svoj, ili da? Ne znam. Zna je stavljena. Ima šesta lijevi. Ima
Sve ti kom što treba da povez. Ajde, bol, ne kuraj, sit kad bi idu.